Jeste uspeli da stignete, vidim da smo sve u sekundi. Da, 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 evo vidi se, možda imam tragovi jastuka na licu, ali zaista nisam htela da propustim. Došla sam. Jeste se uspavali, šta je bilo? Da, uspavala sam se, onda u toj žurbi sam zaboravila i telefon i sve, ali važno da sam stigla, jer je priča zaista lepa, pomalo žalosna, jer juče niko nije ispoštovao od... Poslali smo svima pozdravnice da dođu, nijedna televizijska stanica nije došla. Evo, zato smo mi danas odlučili da... Naravno, i zato koristim vas da kažem da se 15. decembra održava tribina pod nazivom Poznaješ li žrtvu, da li si nešto učinio u Starom gradu u 16:00, tako koristim priliku da pozovem vas i sve televizijske stanice da dođu, da to podrže, jer zaista je pomalo alarmantno, ja sam već dugo u ovoj priči i čini mi se da umjesto pokušavamo da smanjimo nekako sve to, čini mi se da svake godine sve više žrtava i kao da se ništa ne čini, puno pričamo, a rezultata nigde nema i mislim da tu treba nešto da se učini. Po mom mišljenju, pošto smo juče puno pričali o tome, mislim da su kazne i suviše male za te nasilnike ili kako ja zovem siledži. Mislim da je to ono što daju za pravo da se tako ponašaju i da svake godine imamo sve više žrtava žena na... Eto, to je... Nažalost, imamo sve više slučajeva nasilja, bilo da li je reč o ženama ili o muškarcima, protiv svake vrste nasilja. Naravno, i prema životinjama i generalno živim bićima. Naravno, naravno. Ja sam u svim tim pričama gde god je nasilje. I niste prvi put, to sam htjela da kažem. I nasilje na sportskim terenima i sve, naravno, ja sam jedna. I više sam u toj priči, jer sam i sama žrtva bila. Žrtva nasilja i znam koliko mi snage trebalo da sve to kažem, da jednostavno priznam da žrtve vrlo često misle da su one krive, imaju osjećaj krivice, neke se plaše, imate tu dosta osuda, dosta nerazumevanja, onih, da tako kažem, onda tako kažem, seljačkih priča, ja zaslužila si i tako dalje i tako šire i upravo zbog toga sam tu da dam podršku, da prosto kažem niste vi žrtve, idemo dalje i trebamo još jače, naravno sve to ne možemo uz pomoć, tu treba velika pomoć države i mislim da je tu upravo nešto u tim pravosudnim organima nešto zatajilo i mislim i da te sigurne kuće, pošto sam... informisana dosta i to me dosta zanima već dugi niz godina. Mislim da i sigurne kuće negde ne vrše svoj zadatak kako bi trebalo, jer čini mi se da mnoge žrtve se posle toga vraćaju. Prosto da se u tim sigurnim kućama ne radi ništa, da te žene idu dalje, da ih osposobe, da ih edukuju, ali su prinuđene na kraju da se vrate ili nasilniku, porodica je po defaultu ne podržava i tako da se vraća i, nažalost, imamo na kraju konačan ishod da se završi tragično, tako da i tu treba dosta raditi. Ja tako imam puno posla, ali mislim da puno pričamo, a malo radimo. A evo, kada smo pomenuli i uopšte jučerašnju reviju, niste prvi put u ulozi zapravo na ovoj reviji, nije ni prvi put održana, ali sada ste mi pomenuli svakako da ste vi iz nekih ličnih razloga tamo i vi ste otvoreno i javno govorili o tome da ste pretrpeli i preživeli nasilje. Do koje to mere išlo? Evo sada kada sa ove distance gledate, do koje to mere išlo? Kako ste vi to preživeli? Razumem. Prvo da se zahvalim, naravno, butik Selena, čiju haljinu danas i ja nosim. Zaista, haljine su bile predivne, nekako jedinstvene, lepe, kao i žene sve koje su jedinstvene i lepe, tako šareno, veselo, kako bi trebao da bude život svih nas, posebno žena koje su majke, koje su, čini mi se, da nema nas, ne bi bilo ni sveta. Nisam zaboravila pitanje, nego sam prosto tražila ja malo vremena.
Trebalo mi dosta vremena da ja to javno i kažem. Je li sad kad pričam, to ostane do kraja života, vam ostane trauma i vi to nikada ne zaboravljate. Sad zavisi sve od osobe koliko je ona jaka, koliko to uspe da potisne, kakav život sebi napravi, koje okruženje ima oko sebe, koje prijatelje, rodbinu. Ali u svakom slučaju, kada sam počela da pričam o tome, osetila sam jednu nevjerovatno olakšanje, shvativši da nisam osuđena, da nisam sama, da treba pričati o tome i da to nije sramota. Jeste isprve osjećali stid ili ste iz nekih drugih razloga odlučili? Pa prvo, da, prvo mi je bilo jako sramota. Prvo ja sam bila u inostranstvu, što je još možda otežavalo situaciju, ali ima ono drugo, ti misliš proći će, ma bit će bolje, ma neće, to je sad, međutim... Je se to ponavljalo? Međutim, to je nepisano pravilo kada dođe prvi udarac, tu se ne zaustavlja, tu idemo dalje. Tu su i psihička maltretiranja, zlostavljena, tako da kada sam, kažem vam, opet počela da pričam o tome, kada sam videla da nisam sama, kada sam videla da imam mnoge žene koje isto to su prolazili kao ja, nekako kao da sam dobila neku novu snagu i zaista svim srcem učestvujem u svim ovim akcijama i uvijek ponavljam, niste same, vi niste žrtve, ali opet kažem, ja sam opet imala tu neku ludu sreću, sreću da sam imala svoj posao, svoj novac, jer uveliko mnogi žene se vraćaju, finansijski su zavisne od tog sileđije ili nasilnike, onda se vraćaju i je izuzetno bitno da je žena finansijski samostalna, da ne zavisi. Dobro, vi ste od uvek bili financijski samostalni. Jeste, da, pa kažem, ja sam imala, ali mnogi žene nisu i naravno da treba velika pomoć države, da treba se više pričati o tome. Evo, sinoć, ja sam užasno obesnen i bio niko da vidi, da čuje, da su tu bile isto mnoge žrtve. Tako da, kažem, opet, kao društvo moramo biti više odgovorni i ja smatram da ja, kao neko koji je završio neku sportsku karijeru, imam zadatak da budem društveno odgovorna, da dam svoj neki doprinos i evo, ja to činim i opet kažem, u Starom gradu, 15. u 16 časova, tribina, da li poznajete žrtvu i šta ste učinili? Ceco, evo... I hvala vama što imam priliku da... Uvek, naravno. Mi smo zaista i svojim primjerom pokušavamo da stanemo na put svemu tome i javno ističemo uživo programu da smo uvek protiv svake vrste nasilja. Kako prepoznati nasilnika? Kako ste, vi ste bili u ljubavi? Naravno. Sa tim čovekom. Naravno. I kada je počelo, kako ste vi prepoznali da je on nasilnik? Pa nisam, da sam prepoznala, ja bih odmah i reagovala, ali prosto, oni su izgleda da negde dobro skriveni, jer je nemoguće da od takve velike ljubavi dođete do toga da taj čovek vas toliko tuče da imate osjećaj da hoće da vas ubije. Vi ste čak i u jednom trenutku, koliko je teško bilo, rekli, ponovite slobodno tu da... Jeste, na kraju je došlo do toga da sam rekla ili me ubiju ili ja više neću da ostanem sa tobom. Prosto nisam imala rešenje, jer u svemu tome vi niste neko ko može da kao sada trezveno razmišljam, pričam. To su... Prosto se povlačite u sebe, prosto postanete prava ona žrtva bez... izgleda za rešenje. A koliko je to trajalo? Pa to je trajalo sa nekim prekidima jedno 5-6 godina. To je ta sramota, ne razvesti se, dijete i tako dalje. I onda mi je već to bio treći brak. Sam pokušala na sve načine da to spasim. Međutim, ono... Što je mama govorila, pa nešto, moraš i da prećutiš, pa pretrpi nešto. Ne, ne treba ćutati, ne treba ništa trpeti. Tako da smo možda i s te strane nešto bila, ali... A znali vaše dete šta ste trpeli? Pa Mara zna dosta toga. Da, Mara je bila mala, Mara je čak u jednom trenutku meni, da kažem, spasila život, tako... Da zna i srećom, kad je imala 5-6 godina, sve to prestalo. Mara sad već ima 33 godine i otvoreno, mi smo pričali otvoreno o tome, tako da to nije nešto čega se ja više stidim. Jednostavno ne osjećam se
ne osjećam nikakvu krivicu, nisam kriva, jesam, zato što sam ćutala i zato što nisam pre reagovala. Zato kažem, nemojte da ćutite, reagujte, niste same. Opet kažem, apelujem na društvo i na zakon i mislim da su kazne za te nasilnike izuzetno male i zato to oni i dalje radi i zato i ne sprečavamo to nasilje. Mislim da je jedna od načina da se što više priča, ali i da te kazne za te nasilnike, manijake koje dižu ruku na žene, na sestre, na majke, na ćerke, još više i jače kazne. Jel ste posle svega toga što ste preživeli prestali da verujete u ljubav ili verujete i dalje? Ne. Ja nikad neću prestati da verujem u ljubav. Tako mi izgleda, ali hajde da vas pitam. Da, naravno, trebalo je vremena da ti ožiljci nestanu i da ti neki slučajni dodiri bilo gde, da se ne trzaš. Ali, naravno, važno je da sam ja psihu očistila i naravno da sam, smatram za sebe, i tvrdim, ne treba niko da mi kaže, da sam izuzetno jaka žena, jer su me sve te situacije koje sam imala izuzetno ojačale. Imam prekrasnu decu, njih troje koji su uvek i u svakom času uz mene, čak i u trenucima kad sam, oni famozni Švajcarci i stan jedini bili uz mene, tako da sa njihovom podrškom i sa njihovom snagom osjećam se moćno, tako da dalje večno ću da verujem u ljubav, jer ljubav je snaga koja pokreće ceo svet. Jel ste možda umeđu vremenu tada ili kasnije potražili pomoć, ali ne od deca su bila, to jeste čerka vam je bila mala tada. Ko vam je tada pomogao? Pa nije, nisam, pomogla sam sama sebi. Jednostavno sa većim angažovanjem tada u sportu, mislim da rad zaista oslobađa i rad je nešto što, makar meni izuzetno pomaže, jer sve svoje probleme, sve neke teške situacije, ja to radom rešavam, radim kao manijak i prvo sam neko ko voli da radi i mislim da me rad onako oslobađa i održava i naravno pozitivan stav u životu i optimizam, jer ceo život od kako je sveta i veka je borba protiv zla i dobra. Samim tim što mi postojimo, znači da dobro pobeđuje, da će dobro pobediti. Jednostavno tako mislim i sa tim stavom idem dalje. Sa moja tri anđela i život je lep i u životu treba uživati. Zato ne treba nikada ćutati pred tim nasilnicima i manijacima. A pomenuli ste optimizam, vas nije čak napuštao ni u teškim momentima koji su mnogo vremenski bliži nego sada ovo nasilje o kojem smo govorili. Spasili ste se iz jedne totalno teške, ja mogu da kažem slobodno, najmanje što mogu kažem je teška situacija i dalje da kažem plaćate danak u tom smislu, do 70. godine ćete plaćati taj stan koji ostali ste, hvala Bogu, tu. Da. I to je neka priča, ili može da se kaže da je završeno i da vi idete dalje? Ne, se završeno, evo jednostavno, ja moram malo ponekad, jer užasno, posebno sad kad nisam u sportu, pa se više krećem. Sad sam ušla neki biznis, pa više kontaktiram sa ljudima, jer ono, dok sam bila profesionalac, nisam imala toliko dodir. Jednostavno, ljudi, ja ne znam kako da objasnim, ja od ove države nisam dobila ni 200 grama kafe, evo sad vidim. Ja nisam dobila ni stan, ja sam sama kupila stan. Ja sam titulu najbolje na svetu svih vremena, koja je titula jedinstvena. Ja moram sad da kažem, čak ni Novak, koga ja obožavam, koji je za mene najbolji na svete, na planeti, nikad neće biti i postojati, drugi nema tu titulu. Ja sam sportista koji jedini dobit, znači najbolja sam na planeti svih vremena od kako postoji rukomet. Ja za to nisam dobila ni čestitku tadašnjeg predsjednika Tadića, jednostavno ništa. Tada kada sam imala problem sa stanom, mislila sam da će neko da se javi. Kaže, aman, ta žena ima titulu. Za malo na ulici da završi. Daj pomognemo, refinansiranje, znači ni pare, ništa. I tu, pa ništa, stala sam rekla, ništa, pa idemo dalje, šta. Na kraju sam referencirala, pomogla mi je Dragana Pešić, jer se obratila gospodinu Vešiću, rekla tako i takva situacija, da refinansiram, nađite mi. I ja sad plaćam svaki mesec po 500 evra ima fiksnu tu ratu do 70. godine. 70. da. Pa ništa, ako idemo dalje. Plaćamo uredno
Ali mislim da je to zaista pomalo treba da se stidi ta garnitura kad je bio Tadić, Snežana Samardžić, Vlade Divac i tako dalje. Mi su našli, shodno čak ni da mi čestitaju. Ali to je njihovo. Ali vi se borite, evo vi se borite. Naravno, naravno pa. Ja nisam ni igrala i osvojila tu titulu da bi mi oni... Mi je mnogo lepši, mnogo draže kad mene narod čestita i govori tako lepe. Nisam narcis, daleko od toga, ali zaista prije kad mi kažu jao, pa ti si svetska naša, najbolji i tako. Pošto ste svetski naši, da mi kažete za kraj ovog gostovanja šta sada radite, na čemu radite i gde ćemo vas nekako pratiti u tom nekom narednom periodu? Šta radim? Radim puno na sebi, radim na tome da budem što duže lepa baka, pošto sam i baka, da što duže trajem, da što duže, da što više stvari uradim. Sada sam ušla u jedan biznis sa tri drugara, smo otvorili jedan mali lokal koji se bavi prodajom peciva i gotovih jela, vršim i dostavu, čak i ja vršim dostavu. Vi lično odete i odnesete nekome? Da, dođem i dobar dan, da, ja sam... Jel se iznenade kada vas vidim? Naravno, naravno da se iznenade i kažu wow. Ali to je meni sasvim normalno jer... Moram da kažem da pre 30 godina da sam igrala i radila u Španiji, mnoge gazde lokala radi u svom. Zašto je to čudno? Samo kod nas postoji ona teorija, gazda dođe, uzme lovu i kao odi, on je kao gazda. Ne, ja sam gazda u svom lokalu, ja radim, radim za svoj lokal, radim za sebe. Uopšte me nije sramota da uzmem gajbu i da odnesem u neku firmu 12 ili 15 ručka večera. Eto, tu radim na sebi, radim na tome da što bolje i kvalitetnije provedem svaki dan. Puno više sad imam vremena da se posvetim i ovim udruženju Hajri, koja imamo puno još dosta toga u planu. I tako, eto to je. Poslom ja, sporta nema, ali... Dobro, sport je uvek tu na neki način. Dakle, možda ne profesionalno, ali je uvek tu. Jeste, ali nisam nešto angažovana. Radnički moj je uvek tu u mom srcu i sportsko društvo Radnički. Sad 11. imamo opraštanje od Vojvode su prikcijane predivne hale, jer počinje izgradnja nove hale. I imamo jedno druženje 11. koje je sportsko društvo Radnički, koje ja osjećam i gledam kao drugu kuću. Ispratit ćemo, naravno, te se pratimo vas. Dođite, pozvani se, to će biti žurka. Tako da ste pozvani svi. Gde smo pozvani, mi tu i dolazimo, da znate. Tako da ćemo ispratiti i taj, ali naredne poduhvate. Hvala vam mnogo na ovom poslovanju. Ništa, hvala vam na pozivu.